Pa nema veze, glas nam je tak sve jedno. Nismo se upjevale opet. La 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 la. Ne vrem kad mi krene s tim. A ko da ovak svira? Ajmo. Ajmo. Pričali su mi lutanje, glavu zavrti. Šta si rekla, Tanje? Zabravila si lutanje. Kaj mi je? Pričala je Tanje. Ne bu se skužilo, da bu se samo batilo. Znaš ovo kad pjevaš uza delu? I kad pjevaš iza u zvoru zadnji red pa se ne bude skužilo, baš se malo bacila. Game on! Bok ljudi, ovdje Sansen. Bok Iva, teta Iva. Bok Iva, kom ti bok Iva? Kao ono, da kažem da sam ja tu. A kaj ti je ovo oko vrata, pa ti je ovdje tu rupa, pa... Ko je oko vrata? Pa to mi je gornji dio trenirke. Gle kak to tamo zgleda kao da imaš tu Fancy. kao ono... Look at this. Snimamo novi hit. Pokušavamo neke snimiti. Ne ide nam baš. Novi single. Ne slažemo se, ne može albuma. biti single kad već single imamo. Ne, novi single. S novog albuma, ali nemamo album. Ne, ovo je drugi single s istog albuma koji je u nastajanju. Nastavak na našu slavnu već hit jeseni pjesmu Ginem. Odlučili smo napraviti jedan serijal pjesama posvećenih Player Unknowns. Da. Su. Radimo pjesmu ponovno za situaciju kad poginemo, jer naravno uvijek radimo pjesmu za situaciju kad poginemo. Još nismo napravili pobjedničku. Idemo polako. Sve moguće varijante zašto možemo poginuti. Evo sad smo na plavoj trenutno. Da, znate ona plava famozna od koje svaki put Sansen, većinom ja umrem. Jer predugo lutam, ostanem predugo negdje i onda idem tražiti auto i nema nigdje auta. I u principu hoćemo napraviti jedan hit na tu temu i ne znam zakaj uopće snimamo making of kad smo već praktički napravili lirikse. Ali dobro smo napravili, ali Iva naravno nikad nije zadovoljna s liriksima i želi da to bude baš ono vrh. Da, Janjoj... Pošto nam izvedba nije vrh, onda barem liriksi da su nam vrh. Kužiš, Janjoj pjevam kao da mi je slon prdno uho, znači svaki put kad ja kao ja tebi isto pijam kod je slon prdno uho. Svaki put kad krenem, treba me lako pogleda kao... Kao, Isuse Bože. Ja rekao, kaj jebote, pa radimo... Jedan primjer. Oh Jesus, kakvi je to bilo? Znači krivo. Kaj je to bilo? Džabe mi taj 4x, oh Jesus, kakav je to kiks. To si sad već naučila, to su sad uhodali da će to biti tako. Ne, tako je bilo i prije. Prije toga je bilo ovako. Džabe mi taj 4x, oh Jesus, kakav je to bio kiks. Nešto si, izvukla si, ne znam uopće kako si, ja to ne mogu niti ponoviti. Pa normalno ne možeš ponoviti kad je to maj osobne. A ti si mi gledala i kao ono, pedam kako padam ja. Ajde sad. Džabe mi taj 4x, oh Jesus, kakav je to kiks. Jer nema čak ni bagija. Da se razumemo, ja se ne slažem sa painkillersima. S ničim se ne rimuje, upalo je košaka u oko, pa ti nisam niš za to rekla. Ako imamo song killerse, onda možemo imati i painkillerse. A svi znaju kaj su painkillersi, kao i song killersi. Mislim, ne kužim. Painkillerse! Znači, painkillers je već množina. I onda mi još Hrvati, odnosno Balkanci, nije važno, kažemo još stavimo E na kraju, kao da napravimo množina množine. Plural. Odnosno mural. Plural i množina su plural. Mi radimo množinu od plurala što je na kraju mlural. Dobro. Znači, napravili smo mlural. Možemo malo. Ne, ali taj početak pjesme. Ovo je vrh. Gdje je ovaj zvučnik? I sad očekujete ono. Ovo je vrh. Ali ovo je Ovo je vrh čoveče. Plava donosi kraj, al prije nego umrem ja, koristim prvi first aid, rokam painkillers-e i trčim ko sumanuta. Plava donosi kraj, al prije padanja ja učinit ću sve, još jednom hilat ću se. I sad, brutalno sam se nalutala. Fakat ne valja. Plava donosi kraj, bla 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 bla. Fakat ne valja. Ma bilo je dobro. Ma ti ne znaš tu, zaboraviš se spojit sa mnom. Da si kraj?
Ne, to je još Nije, dvije. nije, još dvije. Ovo ćemo ponovit ćemo ovu. Plava donosi kraj, nigdje nema vozila. Ajmo ne ponavljati, zato što će ljudima dopizditi pjesma. Kaj će im dopizditi? Pa znaš ti koliko treba da se ovo nauči? Pa ovo ni ja još nisam naučila. Kaj ti je? Pa ti znaš da se pjesme raspoznaju po refrenima. Znači mi moramo imati refren koji se ponavlja, a ne mi pričamo priču kroz refren. Pa Pričam ti priču, Brende, pričam ti priču, Boraz, jer smo mi ono kao, ipak smo mi zagrebačke puce, pričam ti priču, hoćeš da ti sad Tremi Eleven ispričam. Piši, nemoj mi pričat, nego piši. Pas, se makni da ja pišem. kad mi je pas, uveka ni dođu mi je pas. Making of. Evo. Ima piše, a sam... A kak da piše kad mi tam tipkovnica? Pas. Kako si ti veliki? Pa ja da imam nekog malog pesa, ja bi ga skršila, ovak bi ga... Da, groznicu nama, kaj mi sad ne Moraš biti veliki. Mene izvoli ljubi. Au. Jesus. 5 bandaža. 5 bandaža. Za kraj. Čekaj, ne. Nekak kraj, pa opet kraj. Daj, čekaj. Plava donosi kraj. Dajem sve od sebe ja. Kako si ugoda uhu. 5 bandaža. Ako nećemo moći tu bandažu otpjeva da ga je. 5 bandaža. 5 bandaža. I još 5 kila. Pa daj ajde, molim te se makni, da mogu zapisat tu. Pusti me, ja isto sam tu na izričaju. Nesi, doći ćeš iza. Doći ćeš tamo da ja mogu ne možeš me ekskludati sad. Ne ekskludam te i sam se zvala idi lijevo da ja tu mogu pisat. Plava donosi kraj. Šuti! Pusti me da pišem. Sve od sebe ja. Molim te mi nema pjevat na uho da se mogu sjetit nečega. 5 bandaža. I još energija. Ne! I to molim versa. Energy bar mi je pun. A daj da se probam skoncentrirati. Zakaj mi ne da se skoncentriram? A daj pas, prestani se dizat pusticu. Gle kak je stao, kak je skužio da sam ga uhvatila. Daj. Prekršaj. Čekaj. Ima 5 redova, nema 4 reda. Ima Kitica, ima samo 5 redova. Šuti. Pa ubaci, jak nema što samo ubaciš i 4. Kitica, nema stihova. Aha, jer ostala sam čak i bez samo bandaža. sad šuti. Ti si piši, ali nemoj mi pričat. Evo, piši, molim te, samo nemoj pričat. Tišina nek bude. Kakav zavoj, ja molim te. To su bandaže. Pa da, ali niko bandaže ne zna pod zavoj. Imaš 5 zavoja. Kosmi, možeš baciti 5 zavoja. Čova, imaš 2 zavoja viška. Imaš 2 bandaže viška, uvijek su bandaže. Pa jesam probala ubaciti bandaže pa sereš da se ne može ubaciti. Nije, može, jer ostala sam čak i bez bandaža. Može, ali hoću ti reći da može ići u zadnji, može ići u zadnji stih sigurno. Kaj smo se sad samo dogovorili? trebamo razmisliti. Da li je itko primijetio da smo se sad dogovorili da će svaka pjevat u sebi i zapisivati nekakvu varijantu i šta, koliko si izdržala bez da nešto... Pa moramo, mi smo tim! Ti dodaš, ja gol, ja dodam ti gol! Pippen i Jordan i Pippen, a ne Iva i Sanda svaka u svoj Znači, nas dvije smo ko Pippen i Messi. Kakav Pippen i Messi? Pa znači... Aj, plava me dokrajčila, plava donosi kraj. Ja bi malo duže ono kao zavijala, ako više moram krenuti na drugi stih, to malo sjebe. Ne, fakat ovo je Audacity zapis, brijem to stvarno. Odmah ga izbriši, znači. Ovaj baš, odmah ga izbriši. Ne, save, no. Smo ready? La. Do re mi. Pomoći će ti. Pomoći, u pomoću. U pomoću. Ne mogu, čekaj, daj. Nemoj, sad će krenut, a ja se smijem. Joj, ne pregledam. Čekaj, ne mogu vrati nazad na početak. Do, re, mi, fa, so, la, do, re, mi, fa, so, la. Ne mogu,
Taj ima nemoj. Ide novi zapis, ide, koncentriruj se. Čekaj, novi zapis je krenuo. Šuti. Kako ćemo, pa znaš koliko će morat rezati? Pa čekaj, trebamo se upjevat, bro. Slušaj, ajde. Ne mogu jevat. Pričali su mi lutanje glavu zavrti. Pa nismo se upjevale, kužiš, to je sranje. Kako upjevavanje, molim te mi reci. Pa ne da možemo dati svoj Pa daj, maksimum. kako... Upišat ću se, majke mi. Čekaj. Pa vidiš, već smo di sve trebale biti, već smo mogle kiticu riješiti. Opet moram stop. Znaš ti kako imam Pa daj, zapisa? zapinjem si za kosu. Pa kak je jadno muzika? Muzika je. Znači, ali oj... Ne mogu to. Ne, ali ovaj kontrabasić. Slušaj jutro, dobro se kraj, malo se slušaj. Slušaj, sad, slušaj. Slušaj ga, jakog. Isuse Bože! Aj, Ljudi, ja joj! plaću, gledamo, meni suze idu. Isuse Bože! Daj, di smo, kaj Making radimo? of, to je to, Buras. See ya. Znači, moramo to nekak probat. O, vode. Gdje si sad, Amy? Amy! Budi s nama.